Ovo je kraj, drugari. Svi političari i politiganti, ovakvi kakve ih sada poznajete, će nestati do kraja 2025. godine. Znači, od 2025. potpuni obrt situacije, završetak rata i ekonomski prosperitet. Putin kreće u misiju, polako uništava svo oružje, politika i političari će nestati, ovakvi kakvi sada poznate, i nema više lenčarenja po kafićima. Dakle, ispušivanja cigareta, ispijanja alkohola, drogiranja i tako dalje. A, šta kažete? Poprilično jaka izjava, drugari. Tako da je ovo, ima indicija da se sve dogodi i mogu da vam kažem da sam veoma, veoma podstaknut razmišljanjem od strane Božidara Popovića, kog sam intervjuisao. I sad ću vam pročitati otprilike koje sam mu pitanja postavio i u kom smeru je išao intervju. U svom slučaju, kao što sam rekao, znači sve je išlo u smeru optimizma, pozitivizma za ljude koji su na pravom putu. Za one koji žele da lenčare, koji žele da ne rade ništa, da budu lenčuge i da budu na teretu drugih ljudi, radnih, vrednih, za njih možda ovo i nisu dobre vesti. Ali ostanite sa mnom do kraja pa ću vam sve ispričati. Prema što kažem moje utiske, da vam ispričam onako kako sam ja doživio intervju, prvo, pre svega, da vam kažem, mislim da trebate da odgledate ovaj video, ovaj intervju, ostavit ću ga prvi dole u deskripciji, tako da pogledajte, samo odskrolujte malo na dole, nađite ga, prvi link u deskripciji biće intervju sa Božidarom Popovićem, takođe i prvi pinovani komentar, znači moj komentar će biti prvi kada odskrolujete dole i tu će biti intervju, tako da možete sa lakoćom da pogledate ceo ovaj video. Pre nego što krenem, samo da vam, evo, kažem, ovako će izgledati Shift 4, evo možete da vidite, tako će izgledati. Putin kreće u misiju, polako uništava svoje oružje, politika i političari će nestati. Još jedna stvar, samo ovako, da vam pustim isečak, pa vi sami procenite. A? Ajde, Shift 4, odgledajte ovo. 2022. godina, godina šestice, godina krvološnog tigra. Znači, Putin kreće u misiju. Znači, sedmi anđel uništi polako, na te nane, sa napravljenim planovima, redom uništava i uništava svo oružje. Ja inače navijam da Zapad šalje što više oružja tamo, jer sve to oružje što budu poslali, bit će uništeno. Volodimir Zelenski, nažalost, u stvari, čovek izabrao pogrešnu stranu, ali to je zbog karme. Do kraja godine, znači od oktobra do januara sledeće godine, ako ovako nastave, rat se prenosi na tlo Amerike, oko 21. 2. juna napad. Znači, Rusi bi morali da budu mnogo budni tih dana. Dakle, od 2025. kreće obrt situacije, jel? Jeste, znači, rat mora da se završi, znači, baš taj fizički totalna katarza do polovine 2025. Više neće biti lenčarenja ovi što puše, piju i drogiraju se i sede ispred kafića, nego će ići da sade, znači politika i političari će nestati. Koliko mi imamo političkih stranaka? Kad bi se ukinulo finansiranje, u stvari šta ima da finansiraš ljude koji narade ništa? Da, da. Paraziti. Ovaj Putin, onda je tako moćan i da ima tako vojsku i takvo oružje, on je dosta trebao celu tu Ukrajinu da sprži. A on upravo to, on ne žuri čovjek nigde. On radi to na te nane. Strica su... Eto, drugari, čisto vam... Ovo sam pustio da vas malo zaintrigiram, jer zaista mislim da ćete biti na dobitku kada odgledate ovaj intervju. Bar sam ja bio, onako, osjećao sam se snažniji, brate, duhom, ispunjen optimizmom. Tako da, bez obzira što će neki religijuzni ljudi, neki moji pravoslavci da osude, kaže astrolog, ali ne, poslušajte ga, znači, nemojte odmah da osuđujete, da vadite sve negativno. Aj, pokušajte pozitivno izvaditi iz ovog čovjeka. Evo, moje pozitivno, ono što sam ja video, ono što ja osjećam kada govorim sa njim
i gledajući ga u oči, jeste virtualno, ali opet može se zaključiti dosta toga. Ja imam utisak kao da pričam sa likom koji je sad, da ga napadnu s ove strane trojica sa maljevima, a s ove strane četvorica sa mačevima. Ja mislim, on bi samo ovako pogledao bi onako sa podsmehom, razumeš, ali sa milim onako podsmehom. Bi se samo malo nakezio i rekao bi, dođite. Dođite, čiče, da vam pokažem. Znači, nema straha, brate, ni trunke straha nema. Toliko je hrabar da ide u tom smeru, ono, ludo hrabar, brate. Znači, ne boji se ničega, brate, znaš. Tako da, obiluje ta energija u njemu, ta energija hrabrosti. Evo, ako slušate intervju, reći vam i kako je od malena on to imao i šta se sve događalo sa njim od detinjstva. I što je imao taj poriv i što je spašavao ljude i vadio ih iz vadio je davljenike i tako dalje. No dobro. Kažem vam, mislim da trebate da odgledate, kao što rekao, bit će intervju prvi dole u deskripciji i u pinovanom komentaru ću ga dole okačiti. Hvala vam puno na pažnji. Udarite like i subscribe na sve kanale Profa Podcast, kao što sam mnogo puta do sad rekao, kako mi oni zabranjuju na jednom kanalu, ja kačim na drugom. Kako mi zabranjuju tu, ja kačim na... Znači, imam Profa Podcast, Profa Podcast 2 i cenzure bez Profa. Tako da, eto, zapratite me na svim ovim kanalima i hvala od srca. Živi, zdravi bili, vidimo se u nekom od narednih videa i u nekom od narednih intervjua. Veliki pozdrav od Profe. Vidimo se. Ćao.